Ivica i Marica. Nekada davno, jedan siromašni drvoseča živeo je u maloj kolibi u šumi sa svoje dvoje dece, Ivicom i Maricom. Pošto je bio udovac, rešio je da se ponovo oženi kako bi njegova deca imala majku. Ali njegova nova žena bila je gruba i okrutna prema deci i stalno mu je zanovetala. Nema dovoljno hrane u kući za sve nas. Ma pusti to što nema dovoljno hrane. Previše usta moramo da hranimo. Moramo da se otarasimo ova dva derišta. I uporno je nagovarala svog muža da odvede decu duboko u šumu i da ih tamo ostavi. Odvedi ih daleko odavde. Toliko daleko da ne mogu da se vrate nazad. Kako da ih odvedem? Ne mogu da se otarasim svoje dece, upamti to. Možda će ih neko pronaći i pružiti im dom. Pa ne mogu da ih odvedem u šumu. Nemoj tako, pa to su moja deca, ne mogu da ih ostavim u šumi. Nesrećni drvoseča nije znao šta da radi. Ivica i Marica su jedne večeri čuli kako otac i maćeha razgovaraju o njima, pa Ivica poče ovako da teši Maricu. Nemoj da se brineš, Marice, iako nas stvarno ostave u šumi, mi ćemo ipak naći put do kuće. Rekavši to, Ivica se iskrade iz kolibe, pa napuni džepove sjajnim belim kamenčićima i vrati se u krevet. Kad maćeha sutradan otkri da su se Ivica i Marica vratili, ona poludi od besa. Sakrivajući svoj gnev pred decom, ona povuče muža na stranu da ih deca ne čuju, poče strašno da ga grdi i vređa zato što nije ispunio njena naređenja. Slabi drvoseča se uzalud branio i bunio, rastrzan između stida i bola, jer je voleo svoju decu i straha od toga šta će mu se desiti ako ne posluša svoju okrutnu ženu. Zla maćeha je držala Ivicu i Maricu pod ključem celi dan i za ručak im dala samo pogutljaj vode i koricu tvrdog hleba. Muž i žena su se svađali cele noći i kad je zora svanula, drvoseča opet povede decu u šumu. Vidi, šta mi to imamo ovde? Vi dečice baš volite slatkiše, jeli? Uđite, nemate se čega plašiti. Reče im starica umilno. Ivica i Marica je radosno poslušaše, verujući da su kod ove stare žene pronašli topli dom i utočište od gladi, pa makar na samo nekoliko dana. Daj da ti opipam prste da vidim koliko si punačak. Marica je donela Ivici tanku pileću koščicu, pa bi je on pružio veštici da je opipa umesto njegovog prsta. Veštica je svaki put gunđala. I još uvek si mršav. Kad ćeš se više ugojiti? Jednog dana veštici je dojadilo čekanje, pa reče Marici: Zagrej rernu. Danas pravimo ukusno pečenje od dečaka. Ali ja stvarno ne znam da li je rerna dovoljno zagrejana. Pokažite mi, molim vas, kako da to proverim. Beskorisno derište. U redu, vidjet ću sama. Veštica se saže i otvori vrata od rerne da bi videla koliko je topla, a Marica iz sve snage gurne i zalupi vrata od rerne za njom. Veštica je konačno dobila šta je zaslužila.